Gospodine Kuzmanoviću, meč koji ima neke čudne karakteristike u drugom poluvremenu, rekao bih kao u boksu, da se igralo otvoreno, da su ruke bile spuštene, igralo se na otvoren gard, mi priliku, oni priliku, mi propustimo šansu, oni propuste šansu, tako da bio je ovo jedan kvalitetan meč kome su nedostajali golovi. Srećom, mi smo dali gol na vreme, otvorili utakmicu. Povreda Stefana Ćirića je poremetila vaš koncept i na kraju ova zaslužena pobeda u teškom meču. Žitorađe je dobar tim. Apsolutno, ova je utakmica koja je mogla ići u oba pravca. Mi smo u prvom poluvremenu stvorili neke šanse koje nismo iskoristili i umjesto da odemo sa 2-3 gola razlike na odmor, mi smo otišli sa 1-0. U drugom poluvremenu mi ne znamo da igramo zatvoreno i da čuvamo taj rezultat. Pokušali smo na osnovu šanse koje smo stvarali u prvom poluvremenu da postignemo još neki gol više. U tom procesu smo dozvolili u par navrata Žitorađe da izađe ispred naše gola i sa mnogo sreće smo prošli da nismo primili neki gol danas. A kao što ste rekli, utakmica koja je bila totalno otvorena, gde su i oni imali svoje šanse i mi svoje, i neverovatno je da je utakmica završena samo sa jednim golom, 1-0. Jedna karakteristika, u Pirotu svi mogu slobodno da igraju i u Pirotu protivnički tim uvek ima korektno suđenje. Ovo danas je bilo 50-50, ja sam malo pre rekao u razgovoru sa Stojkovićem, ja bih voleo da svuda ovako sviraju sudije Radničkom na gostovanjima kao što su danas sudili. Pa dobro, to je već jedna priča koju smo već... Ali je takvo suđenje omogućilo ovakvu igru? Pa svakako, gledaj, mislim, nama kad se sudi 50-50, mi smo mnogo srećni. Tim je samo sve. Ali na gostovanju? A o gostovanju, pa ne, mislim, ja sam već u narednim izjavama rekao šta mislim o tome. Pokušavam eto da to prebacimo na teren, da mi igrači i uz te sve probleme pokušamo da damo svoj neki maksimum, nadajući se da eto čistog obraza i da će biti dovoljno da napravimo rezultat. Eto, ovo je utakmica i ovako suđenje, mi smo imali ove godine u Pirotu, da kažem, ne bi previše u tom aspektu govorio. Pokušavamo da se koncentrišemo mi igrači, da ipak što je do nas, što možemo da uradimo, da uradimo na najbolji način. Ovakve utakmice su interesantne, zagledalo se puno šansi, kažem, samo je nedostajao golova.